kako? U obliku je srca. Da vidi majke. Evo ti. Pa ne vidi. Daleko bilo, ovo ima za celi komšiluk. Jeste dobro, Savo? Ajmo, Savo, sad će tvoji da pređu da igraju sam. Joj, mljekare je moja maj. Šta je? Prosto još nije spala u tebi. Kako da spadne? Aj mali, šta pariš li se? Ne pari. Čudo. Savo, ne mogu ja to, sve mi dođe nešto mršavo. Nikakvo. Nikakvo, to nisu muškari. Daj da te ja opurim 140 kila. Ja mislim da ti imaš više. Nije to 140. Ali dobro, ti si mekan, tišan i medica. Bilo bi mi to... Bil mogu ja. A? Bil mogu ja. A gde si, Savo? Zašto si ti mene otpratio pod broj 1 da te pitam to? Zašto me ne zoveš da igramo mečeve broj 2? I gde su moje drva? Da, podrinka. Evo, pratim te. Onda ću ja tebe. Kako Savo to tako lukav uzme i otprati me? I onda kad me vidi, zabalavi. I odmah hoće da me greje. A ništa na delima, sve samo na rečima. Savo isti si koji drugi muškarci. Zdravka, gde baj, magi se malo te vidim, poželio sam. Može, pošalji mi tvoje ljude da me giftaju. Daj, vi samo gledate te giftovi. Gifti, da. Pazilo, vidim vas u sve. Aj, to da očistiš. Nije malo, izmakri se, bo da te vidi. Ljudi, tapšimo, tapšimo. Evo ti ješ, evo to jebate pogodilo. Šerujmo live. Ovaj su sa strane. Ljudi, tapkajmo, šerujmo live. O, jesi to. Da možeš, Savo, nemoj da iskriviš vrat, molim te. Kolike ste grudi, ljubim ti dušo, kolike ste tvoje grudi? Hvala, kolike su mi grudi, pa verujem. Ja. Ne znam, hoćeš da proceniš šta, majka? Neke možu maravice. Imaš samo one za ribanje. Nešpane! Aj, proceni. O, Bože, dragi, to ti. O, desetka. Osmica jaka. Za maravicu. Osmica jaka. Pa vidim ja da je to više od sedmice. Daleko bilo, ovo ima za celi komšiluk. Jeste dobro, Savo? Mato! Joj, kad bi se ja tu zadubio, isto krtica. Ja. Ja. Džabe, Savo, pao si na testu, drva mi poslo nisi. Znači, gled, sad moraš da se trudiš. Šta sam kupila za ovu zimu, a prošlo sam se smrzavala. Ti si mi obećao, maziš. Dobar opet. Ile su me hranili moji. Najvažno. I ja ga prozivala, ljudi, tako za drva i prozivala i prozivala. Podrinka, da li bi je smijel zvati? Drva, nije mi poslao drva, još me otpratio. E! Ne damo, ne damo. Ja bi na jednu legu, a drugom se pokrije. Male su da se ti pokriješ. Pa izmine, narod, je li tu bradavica kupana? Na tolke posude mora biti veća česma. Ne. I to je. To su normalne. A kakvi to mladež ima? Mladež neki. Poznatljivi u obliku srca je. Kako? U obliku je srca. Da vidi majke. Evo ti. Ne vidi. Evo kažu ti ovdje, kažu ti ovdje, Vala, Sava se razume, tako kažu ovdje. Jedan kaže, Vala, Sava se razume, ovaj drugi kaže, ja bi samo dono kurka mi od drva. Fjala, Filiću. Snajp, ljudi, snajp, snajp, snajp,
moto mi je otišao malo. Hvala, ljudi, svi srce zapili, pa, brat. Hvala mu do neba. Uj, Bože, dragi, šta bi ja s tobom radio? Ja tebe zamisljati dok sam zi... Znaš, šime. To je besplatno. Ljudi, ovo će ovo. Pa jel moguće ovo ljepo? Jel moguće ovo života vam, eto? Daj sam partiju da to se razbjezi tamo i pasa. To je! Ubi to smeće, hola, ubi! Ajde, Vilo! Ubi, kad ima kvadra od jednog čovjeka. Što ima? Rile, rile. Evo igramo malo. Ne znam. Ima drva? Ima. Rile. Ne znam, vidit ću kasnije malo, ne, kad naruči kod tada imao se. Ajde. Velo! Daj ljudi mali koja šerio, ajde da krenemo, da ubijemo pa**ki više, pasaj do pasa. Ljudi, puta tri. A ljudi, četar uže. Ljudi, jel moguće ovo da ne mora krenuti? Da nemamo četiri ruže. Ljudi, četiri ruže, ljudi. Nemirno oko, nemirno oko. Četiri ruže, ljudi. Jedna, jedna. Tri ruže, tri ruže, tri! Edo majka, još dvije, još dvih. Ljudi, još jedna i to je to, idemo jako. Samo dvi, samo dvi. Diseksu! Dvi ruže, dvi ruže, dvi ruže! 200 ljudi u live, ali moguće ovo ljudi. Ljudi puta tri. Ja moguće, ovdje imam dvije ruže. Oj, Bože dragi. Gledaj, ljepa to. O, ne mogu da vjerujem. Mama, ti je duša disneri. Ovo ne mogu da vjerujem, materi. I? Eto. Na novo smeće more, usamljeni vozač, pa Jesse, Jesse, brate. Mala, ljudi puta tri. Šta ima u sam? Rile, bravo Rile. Ljudi puta tri. Sretan ti rođendan, brat mume. Ljudi, 160 ljudi, jel moguće da ne moramo ga riješimo? Jel moguće da ne moramo riješimo i gotovo? Ide tako, kako, lako. Nema nikoga. Sad ćeš ga dobiti ti i oplodi me, evo, oplodi me. Ljudi, ja sam posle ove glasi, ja ovdje, dečki, moram ići, ja moram ići kod doktora. A vi, što ti je? A vi imate šans, pa igrajte. Materi. Što ti je? Ne znam, evo vi igrajte, ja moram ići. Što ti je? O, ljudi, jel ono moguće, jel moguće ljuda dok oni lavovi lete, onaj veliki. Mater, dok koji se bio najjače. Ljudi, ja vas postavljam posle, ja moram kod doktora. Što ideš doktoru? Ode, vad zube sve, vadim, sređivam. Uuuu, čuj tu. Mat. Što ti je zube? Vada ja u novi život. Ljudi, svaka vam čast, materi. Tako je bilo u školu nekve ptice. Ako ja... Ljudi, morali se tapkati, morali se tapkati. Ljudi, nemojte šta zamjeriti, ja vas pozdravljam, da budete živi i zdravi, vidimo se tamo iza podne, 2-3 sata.
ja moram prvo ići sad u bolnicu, imam obaveza, Bogem. Eto.